dok vi ne kažete nešto ili dok delima ne uradite nešto, niko neće znati šta je vama u glavi. Hip Hopium 4, Juice, ko nije poslušao, neko obavezno posluša najjači album koji je izbačen posle dugo, dugo godina. A vi dobrodošli u novi video. Danas, kasnije, moći ćemo malo da pričamo o tome kako ostaviti utisak odgovorne osobe. Zašto je to bitno? Pa prvo, ako ikada u životu budete sarađivali sa nekim ko je poslovan čovjek, ozbiljan čovjek, karijerista, nebitno. Ljudi koji imaju rezultati iza sebe, najbitnije im je da rade sa odgovornim ljudima. Ako napravite sebi pečat da ste neodgovorna osoba, znate koliko ćete opcija i prilika propustiti kroz život koje neće ni doći do vas zato što je pera za vas rekao da niste odgovorni. Kako ostaviti utisak odgovorne osobe je tema o kojoj ćemo danas diskutovati, jer mislim da ostavljanje utiska da ste odgovorni, da ste uvek spremni za posao, za priliku, da nikada ne kasnite, da sve što kažete uradite, da vaša reč bude zakon. Znači, ako vi nešto obećate da ćete uraditi, to uradite. Ako niste u mogućnosti nešto da uradite, opet kažete iskreno, ne da obećavate, da dajete lažne nade, samo da u tom trenutku slušalcu bude lepo da čuje ono što je iz vaših usta. Posle ćete se mnogo puta pokajati zato što ste pravili takve greške. Pre svega, prva stvar je, nema kašnjenja. Ne znam da li se čuje ovo. Znači, nema kašnjenja. Ako se dogovorite, vidimo se u 5 sati. U 5 sati se vidimo. Ako se dogovorimo, vidimo se ujutru u 7. U 7 se vidimo, nema kašnjenja. 1 minut, 2 minuta, 5 minuta. Budite spremni kao da se spremate za 10 do 7, za 15 do 7. Niko ne voli ljude koji kasne. Pogotovo ako se nalazite u nekom lancu sastanaka. Sad zamislite da imate 6 sastanaka u jednom danu. Od 10 do 11, od 11 do 12, od 12 do 12 i 30, od 12 do 45 do 13 i 30. Znate, jedno pomeranje sve će vam pomeriti. Mislim, kod ljudi koji nisu navikli na takvu vrstu odgovornosti, kao da nemaju osjećaj spram drugih ljudi, kada nešto obećaju, kada nešto urade, samo to ne ispune, kao sve je okej. Ti ljudi nisu dobri ljudi za saradnju, sklonite se od tih ljudi. Napravit će vam sutra neko obećanje, napravit ćete neki dogovor, neće ispoštovati dogovor. Vi ćete očekivati nešto, ali do toga nikada neće doći. Organizovali ste neki event, bilo šta, znate da neko mora da bude tu recimo od 8 uveče, on dođe u 10, pola 10, nebitno. Znate da ne možete da se oslonite na takve osobe. E tako isto, drugi ljudi gledaju vas. Ako ljudi ne mogu da se oslone na vas, neće vam ni prići prilike. Neće neko ni pomisliti da bi baš možda tebi mogao da pruži neku priliku, neku šansu za nešto. Zbog čega? Zato što si ostavio utisak neodgovorne osobe. Ovo su jedne jako bitne stvari jer to ti postavlja, da kažemo, tvoj nivo u društvu. Niko ne zna ko si ti u glavi. Ako ne pričaš sa ljudima, ako ne pokažeš svojim potezima i delima, niko ne zna šta je u tvojoj glavi, šta si ti mislio i šta si ti primenio. Ako hoćete da imate konstruktivne razgovore, konstruktivnu komunikaciju, to možete da imate sa ljudima koji jesu odgovorni, koji znaju šta hoće, koji poštuju tuđe vreme jer hoće da se poštuje i njihova. Ako vi ne poštujete tuđe vreme, kako mislite da sutra neko poštuje vaše? Ja, na primjer, mrzim osobe koje kasne. Ako pričamo o poslu, ako osoba jednom zakasni, ok, naravno svakom se može desiti. Ako ja primetim da ta osoba uvek ima problem sa kašnjenjem, nebitno da li sa kašnjenjem na sastanak, sa kašnjenjem deliverija onoga što se dogovorimo, ili da mi kaže da će nešto odraditi, a da posle toga ne bude urađeno, ja automatski prekidam saradnju sa tom osobom. Ne zanima me koliko je dobra, ne zanima me koliko dobro radi, koliko ima iskustva, da li sam prošao jeftinije. Ja prekidam automatski komunikaciju sa tom osobom i prekidam bilo kakvu vrstu saradnje. Uopšte neću sebe da dovodim u situaciju da ja sutra nekom obećam nešto što očekujem od te osobe i da me ta osoba zavoza ili tako nešto, da ja posle svoj obraz moram da ispravljam
da ispravljam. Svaka situacija se ispegla, ne bi to bila moja krivica, ali razumete me o čemu pričam. Ja moram da peglam stvari za koje ja nisam kriv. To nikad ne radim. I niko ne voli osobe koje su neodgovorne. Niko ne voli osobe sa kojima jedno se dogovoriš, posle dogovor, kao da je pao u vodu, ništa od toga nema. E sada vidite kako se gleda na ljude koji imaju takve probleme oko, da kažemo, organizovanosti vremena i njihovog time managementa i poštovanju vremena drugih ljudi. Sve to će tako gledati na vas neko. Ako ste odgovorna osoba, ako ispoštujete sve na vreme, ako ispoštujete sve u roku, kažem opet, naravno, uvek se desi da se desi neka nepredviđena situacija, ali u nekoj komunikaciji normalno je dovoljno da se samo iskomunicira, da se objasni šta je i da se nastavi dalje, ali manja komunikacije, odlaganje obaveza i ta neodgovornost može jako loše da utiče na sve aspekte vašeg života, ne samo za posao i za vezu sutra, za porodicu, prijatelje, familiju, apsolutno za svaki segment vašeg života je vezana ta odgovornost, jer vi gradite vaš imidž, vi gradite ono kako će se drugi ljudi ophoditi prema vama. Dok vi ne kažete nešto ili dok delima ne uradite nešto, niko neće znati šta je vama u glavi. A moj savjet vam je, uvek budite odgovorni, ispoštujte ono što kažete, znajte svoje limite, nije sramota imati limit možda u nečemu manji u odnosu na druge ljude, u odnosu na prosjek, nebitno. Bitno je da znate vaše limite, u čemu ste loši, u čemu ste dobri, šta možete da obećate, kad možete da obećate, koji vam je delivery, da li možete biti u to vreme na sastanku, su ključne stvari ako hoćete da budete uspešni. Jer ako vi od samog starta se postavite da ne poštujete nikog, niko vas neće poštovati. Izvalit će vas kad tad i na kraju će sve pasti u vode. Hajde da zaigramo jedan kviz. Napišite u komentaru od 1 do 10 ocenite vašu odgovornost. Koliko ste vi odgovorni? Od 1 do 10. Stavite u komentar da vidimo i uradimo analizu naših haslera, tako ćeš i sam moći da proceniš u odnosu na druge ljude koliko ti sebe smatraš odgovornim, neodgovornim ili samokritičnim. Ako si sebi stavio mnogo malu ocenu možda, ali si zato odgovorni od nekoga ko je sebe precijenio pa stavio 8-9. Shvatite odgovornost kao jednu ozbiljnu osobinu koja je otprilike kao neko poverenje. Jednom kad izgubite poverenje, teško ga je vratiti. Jednom kada budete okarakterisani kao neodgovorna osoba, jako teško je posle ispraviti tu krivu liniju i prezentovati sebe u nekom drugom svetlu. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Svake srede i subote u 21 sat ide nova epizoda samo za vas. Vidimo se, hasleri!